11. maj 2020. Danas moj drug Dragan Marković Jaro puni 40 godina. Jaro je muzičar, folkloraš, biciklista na duge staze, majstor svih zanata i još mnogo toga. Jednom rečju, ljudina. Čovek koga mi je čast i zadovoljstvo da imam za prijatelja. Naše upoznavanje i njegove avanture opevao sam u 3 pesme. I kako bi to lepo rekli svi muzičari, pa kaže... Imam jednoga jarana koji mi je vredan zlata. Delija je to bez mana, šaka moje kolopata. Ima njega bar 2 metra, muzički je on nadaren, na biciklu protiv vetra ko od brda je odvaljen. Niti pije, niti puši, moram reći, ima jaja, sve pred sobom brane ruši, on je dika zavičaja. Stvarno ne znam šta bi mogo da vam pričam o jaranu, jer pazi se čovek strogo, baš ni jednu nema manu. Dugo mu se ja već spremam da o njemu nešto prdim, a naprosto reči nemam njega takvog da nagrdim. Pa probat ću bilo kako, jer potreba mene grebe da kroz njega ja nekako opišem vam barem sebe. Pa kaže Jaro. Jednom davno smo se sreli, na tezgi to nekoj bješe, čovjek vidjeh ja debeli ko curica neka pleše. Ne skidah ja s njega pogled i sluša ga dok se dere, ko bi rekao da taj međed balet igrati bamere. Trči pored toko masti, jebo majku vid ludaka, mislio sam da će pasti, al konjina vuče jaka. Kamerama neki mlati i kotica bolan leti, đavo će ga crni znati šta štu moći ba vidjeti. Blicevima onim sjeva, lijevo, desno preko sale, snima, slika, igra, pjeva, a jebote vid budale. Da mi je tad pričao neko da ću sa njim dobar biti, ja bi tome nekom rekao, ma daj, nemoj budaliti. Al kad vidje kako kuva i koliko ima djece i kako ih on sve čuva, moram pitat ga za recept. Trebalo je meni vrijeme tog međeda bolan skužit, nemam više te dileme, mogu se ja sa njim družit. Pomenuo sam da je Jaro biciklista. Mi smo isto godište. Ja sam od njega stariji tačno 3 nedelje. Ali on je od mene mlađi bar 30 godine. U pamet, u glavu. Meni je već sa 10 godina prošla želja za biciklom, a njega nije. Ako mene pitate, samo detinja pamet može 15 dana i 1500 kilometara da uživa vozeći biciklu. Drvo, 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 znak, drvo, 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 znak, drvo, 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 bandera. Ne znam kako, ali... Pa kaže... Gledam sreću na tvom licu kad uzjašeš biciklicu. Po brdima, kraj jezera, naš je Jaro strašno tera. A to njemu lepo liči, vozi Jaro, samo piči, momčina je Jaro ljuta, kilometre samo guta. I drži se svoga plana, putovat će 15 dana, razvuko ga koda lape, podelio u etape. Pa uprkos kiše, vetra, barem po 100 kilometra svakodnevno ritam drži i po suncu što ga prži. Svaka se bicikla plaši, da je Jaro ne zajaši, jer se Jaro naš ne šali, daje mu ga po pedali. A vremena Jaro ima da se usput još i snima, redovno ja njega gledam. Self misija 3-2-1. Plan je Jaro dugo krčko, relacija Cirih Brčko, a vozilu braćo draga, pogon jedna konjska snaga. Čovjek bi pomislio, dobro, dođe tako čoveku da proživi malo, da proputuje, da vidi sveta s neke druge strane, ali on je zarazan. On navuče druge da pođu s njim. Prošle godine u ovo vreme Jaro se odvažio na maršutu 2200 km, Cirih Ostrog. U Brčkom su mu se pridružili članovi biciklističkog kluba Sveti Nikolaj i zajedno s njim išli do kraja. Evo kako je to bilo. Ne rekoh li? Pa kaže... Bliži nam se mjesec maj, već se sprema naš Delija, s njim će Sveti Nikolaj do Svetoga Vasilija. Ko bi drugi nego Jaro, na biciklu baba Roga, sve rekorde bao baro, ćerat će ga do Ostroga. Ćera Jaro, Bog te čuvo, neka ti je ravna cesta, ako prošlu si oduvo, šta je za te 2200? Strah i trepet svakoj stazi, divlje zvijeri i vi paste, gdje naš Jaro bolan gazi, tu ni trava ba ne raste. Sprema nam se Jaro,
ljuto, sva se zemlja pod njim trese, najebala si maršuto, Jaro će da te raznese. Sve pohvale našem Jari, kad tako čovjek ima onu stvar za ove stvari, bit će ponos sponzorima. Bićemo mi svi tu zate, kapu slobodno na krivi, imaš pravo Jaro, brate, samo jednom se baš živi. Inspiracija si Jaro, ti mnogima poput mene, ovo srce moje staro s tobom htjelo bi da krene. Srce moje vri od sreće, mami me ta avantura, ali zdurat noge neće noge, ani tura. Ma nek boli prokletija, bolje će i na stolicu, idem Jaro s tobom ja, spremaj za me prikolicu. Pa kaže, srećan rođendan Jaro, dobrodošao u svet odraslih. Valjda. Živjeli.